Hello? Thailand? Speak with Mikri? Mikri? Pa gde si bre, Čičino? Pati je policija. Evo me kod rođaka na Tajlandu. Mikrilić? Ponovo sam. Šta kažeš? New Mac Village ponovo na slobodi. Dolazim odmah. Kalemimo trice da dobijemo hibrid koji smiruje živce. Zato ova jutra tako dobro vozi. Zavali se ne razmišljaju o vremenskoj prognozi. Kada oko srca toplina se širi, nije bitno da li si ovdje ili u Kini. Ili variš travu negde na kraju sveta. Razumjet ćeš ovo s kogo da se kontinenta. Jer muzika je ta što nas razvaja i spaja. Koda jedni su iz pakla, a drugi su iz raja. Mi smo spontani pobačaju majčino jutro bi. Jagda što su bačena da pojedu ih vukovi. Srbija je žrtva sopstvenog inata. Spržena do korena ko mozak posle šata. Kao da nam državu vodi Tarantino. Tragično, komično, surovo i sirovo. Politično korektno bi bilo kada bi legalizovali. Gudru je privreda propada na trafici bi valjali. Heroin i jesite dok gledate skupinu. Udobno se smestite, skuvajte malo u kašičicu žutog. Posle se doradite sa nekom dobrom putrom. Kad vampiri krenu u skupštinu da pale, izvuci lajnu koke, ali ne menjaj kanale. Jer uskoro će obred da doživi vrhunac. Za govornicom vampir će pojesti svoj kurac. Da pokaže svima kako se to radi. Kada hoćeš da budeš glavni na estradi, moraš da si hardcore i do kraja igrač. Jer sa pažnjom tebe gleda budući tvoj birač. Molim za malo pažnje sve kurave stare. Na majku je cigan malo sprint od bare. Pucajte iz utoka, potpisujte bembare. Metak posred čela, adio mare. U stanju je pripravnost i cela milicija. Jer smrdelja je pobego, voke iz 93-a. Poneo sam bombe, nema više šale. Jer otvora se škola za dačiće male. Poternica mi se opet zacrvenela od boje. Stari dačić postrojio doušnike svoje. Na vestima priča, presečen droge lanac. Prvo optuženi voke i Mikri zvani ganac. Tvrdo do kostje, do kraja sam u begu. Panduri bi da me vide u kovčegu. Evo srednji prst za svakoga kolegu. Jebo sam im decu pre no što se izlegu. Do tad se krijem kod rođaka na Tajlandu. Pare šaljem na mardelju ortacima iz bandu. Iako možda sumljaju da sam original Rom. Devetka će urla understand where I'm coming from. Ejo Leroy, ponovo se najzad srećemo. Gorim od želje da te sahranim posle onih silnih prozivki preko novina. Ko te šalje, beštio? Brzo reci! Niko, ovo je iz ličnog zadovoljstva. Mrzim repe. Bori se! Onda se spremi za inkviziciju bića. Ajde. Dođi. Sad ću te isreći. Ma jebaš ovo? Ajde. Dođi. Sad ću te isreći. Dobro. Ajde na ruke da te vidim.
Okej, di ćeš kurac tražić će nas po tepa Velić, Agara One Gangsta Solution. To, ubiskota. Konnichiwa, Velić. Daj da ga overim. Jebem li ti sunce. Ti će selo da mi uništavaš. New Mac Velić, najjači u selu. Suze, gnoj, krv, šavovi na dželu. Tako je teško i ostala sranja. Palica, nože, disekira, katana. New Mac Velić, najjači u selu. Suze, gnoj, krv, šavovi na dželu. Tako je teško i ostala sranja. Palica, nože, disekira, katana. Palica, nože, disekira, katana. Palica, nože, disekira, katana. Palica, nože, disekira, katana. Palica, nože, disekira, katana.